Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako rešavamo neke limese funkcija koje su oblika beskonačno minus beskonačno. Kako možemo da rešimo ovako limes kada imamo razliku dva korena, a unutar korena neke kvadratne funkcije. Sad ti zadaci se rešavaju na više načina. Prvi način je kao što nam ovde ova formula kazuje, ako je koeficijent kod ovog prvog x na kvadrat, koji označavamo sa a, veći od koeficijenta p kod ovog drugog x na kvadrat, onda je taj limes jednak plus beskonačno. Međutim, ukoliko su a i p koeficijenti jednaki, onda će ovaj limes težiti izrazu b minus q kroz dva korena za b je koeficijent uz prvo x, q je koeficijent uz drugo x i a je koeficijent uz x na kvadrat. I na kraju imamo da ako je koeficijent p veći od koeficijenta a, taj limes će težiti minus beskonačnosti. Ajmo sada na osnovu ovih formula koje smo ovde naučili da uradimo nekoliko zadataka. Imamo ovako jedan limes sa dva korena, kako taj limes rešavamo? Pa prvo gledamo koliki je koeficijent a, dakle a će ovde biti jednako 9, a p će ovde biti jednako 4. Znači šta imamo? Imamo situaciju da je a veće od p. Kada je a veće od p, po formuli ovoj prvoj 1 vidimo da će ovaj naš limes da teži ka plus beskonačnosti, znači ovo će biti jednako plus beskonačnosti. Ajmo sada da rešimo drugi zadatak, opet imamo limes oblika beskonačno minus beskonačno, kako ga rešavamo, pa opet da vidimo čemu je jednak koeficijent a. Koeficijent a je uz ovo x na kvadrat, s obzirom da tu ne piše ništa, pretpostavit ćemo da je tu data jedinica, dakle a će biti jednako 1, a p koeficijent uz ovo drugo x na kvadrat, odnosno to je 9. Sad ovdje imamo situaciju da će a biti manje od p, jer je a jednako 1, p je 9, i onda po ovoj trećoj formuli ćemo imati da ovaj naš limes teži ka minus beskonačnosti, znači ovo će biti jednako minus beskonačnosti. Ajmo sada da rešimo sljedeći limes, dakle imamo razliku ova dva korena, a će nam ovde biti jednako 9 i b će nam ovde biti jednako 9. Kako rešavamo, pardon, p će biti jednako 9, kako sad ovo rešavamo, imamo da je a jednako p. Kad je a jednako p, to znači da će ovaj limes težiti ka b minus q kroz dva koreni za. Čemu je sada to jednako? B nam je ovde četvorka, evo ga. Znači to će biti jednako 4 minus q nam je plus 8, dakle b minus q će biti jednako 4 minus 8 kroz 2 koren iz a, a je 9, znači kroz 2 koren iz 9. To će dalje biti jednako 4 minus 8, to je minus 4 kroz 2 puta koren iz 9, to je 3, znači to će biti jednako minus 4 kroz 2 puta 3 je 6, pa možemo taj razlomak da skratimo sa 2 i dobit ćemo da je to jednako minus 2 trećine. Dakle, ovaj limes će biti jednak minus 2 trećine. Dakle, bez rešavanja ovih komplikovanih zadataka mi možemo da dobijemo rešenje ovog zadatka primjenom formula. Ajmo sad uradimo ovaj zadatak. Ovde u ovom zadatku ćemo imati da je a jednako 4, b će biti jednako nuli jer nemamo taj koeficijent uz linearni član i c će nam biti jednako minus 2. Sa druge strane ovde imamo da će p biti jednako 4, q će biti jednako 4 i r će biti jednako nuli jer ga nemamo. I ovde imamo situaciju da je a jednako p, što znači da će ovo sada težiti k b minus q kroz 2 koren iz a. Sad je b jednako nuli, pa će to biti jednako 0 minus q je četvorka kroz 2 koren iz a. To je koren iz 4, odnosno to će dalje biti jednako, gore imamo 0 minus 4, to je minus 4, 2 puta koren iz 4 je 2, to je dakle minus 4 kroz 4, odnosno minus 1. Dakle, ovaj limes će biti jednak minus 1. E sad, neko ko to ne veruje, može da uzme i da isproba ovo. Sad, postupak rada i rešavanja ovog zadatka je
dosta komplikovan. Najbolje da koristite ove formule jer ima dosta da se radi da bi se na neki drugi način utvrdilo čemu je jednak ovaj limes. Ali ako hoćete to da proverite, možete da uzmete pa taj limes da racionališete, znači množite gore sa 4x na kvadrat minus 2 plus koren iz 4x na kvadrat plus 4, to isto uradite i dole. I to je sada dalje jednako, gore kad limes kad x teži plus beskonačnosti, gore sada kad pomnožimo ovaj sa ovim, dobit će se razlika kvadrata, znači to će biti jednako 4x na kvadrat minus 2, pojavit će se tu kvadrat i pa će skratiti sa korenima i bit će minus 4x na kvadrat plus 4x, to ćemo staviti u zagradi zbog ovog minusa, a dole ćemo imati koren iz 4x na kvadrat minus 2 plus koren iz 4x na kvadrat plus 4. To je sada dalje jednako limesu kada x teži plus beskonačnosti od, oslobađamo se zagrade, znači imamo 4x na kvadrat minus 2 minus 4x na kvadrat minus 4x, kroz dole imamo koren iz 4x na kvadrat minus 2 plus koren iz 4x na kvadrat plus 4x, ovdje sam x zaboravio, to je sada dalje jednako limes kada x teži plus beskonačnosti, gore možemo skratimo 4x na kvadrat i 4x na kvadrat, ostaće minus 2 minus 4x, a dole imamo koren iz 4x na kvadrat minus 2 plus koren iz 4x na kvadrat plus 4. Sad kad dobijemo neki limes ovakvog tipa, onda uočimo koji je ovdje stepen najveći. Ovdje x je stepena 1 najveći, čak i ako imamo dole unutar korena x na kvadrat, jer kad korenujemo to dole što imamo x na kvadrat, opet se dobije x. Dakle, ideja je da sad sve ovo živo u upravljocu i u imenjocu podelimo sa x, znači to će biti jednako minus 2 kroz x minus 4x kroz x. Kad taj x sa kojim delimo uđe pod koren, to postaje x na kvadrat, znači ovdje ćemo imati 4x na kvadrat kroz x na kvadrat minus 2 kroz x na kvadrat, to će biti unutar prvog korena plus unutar drugog korena također 4x na kvadrat kroz x na kvadrat plus 4 kroz x na kvadrat. To je sada dalje jednako limes kad x teži plus beskonačnosti. Dakle, tu bukvalno ovdje imamo minus 2 kroz beskonačno. Ajde, limes ovaj nema potrebe, više se piše minus. Ovdje skratimo x i x, ostaće minus 4, dole imamo koren iz x na kvadrat skratimo, ostaće 4, minus 2 kroz beskonačno na kvadrat i plus koren iz 4 x na kvadrat kratimo plus 4 kroz beskonačno na kvadrat, to je dalje jednako, minus 2 kroz beskonačno to je 0, dakle ostaće gore 0 minus 4, odnosno samo minus četvorka, a dole imamo da ovo 2 kroz beskonačno na kvadrat teži 0 i da ovo 4 kroz beskonačno na kvadrat teži 0, dakle imat ćemo koren iz 4 plus koren iz 4, odnosno to je minus 4 kroz koren iz 4, 2, koren iz 4, 2, dakle to je minus 4 kroz 2 plus 2, 4, kad podelimo sa 4 gore i dole dobit ćemo da je to minus 1, a to je ono rješenje koje smo upravo i dobili primenjujući formulu, izbjegavajući ovako veliki dug postupak. Kako možemo da rešimo sada limes ovakvog tipa? Limes ovakvog tipa možemo da rešimo s obzirom da u prvom ovom delu imamo jedan kvadratni koren, ovaj limes možemo da rešimo tako što i u ovom drugom delu izmislimo kvadratni koren. Kako ga izmislimo? Za početak stavimo ovo unutar zagrada, ajde neka ovdje bude minus, u zagradi će nam onda ostati 2x minus 5, dakle svima njima se menja znak. I sad ideja ovdje da smislimo koren, ali s obzirom da smo korenovali, moramo ujedno i da kvadriramo, to će dalje biti jednako limes kada x teži plus beskonačnosti od koren iz 4x na kvadrat plus 4x minus 1 prepišemo, a ovdje ovo kvadriramo unutar ovog korena primenjući formulu za kvadrat binoma, znači to će biti prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi, dvostruki prvi je 2 puta 2x, to je 4x i puta drugi to je 20x, i plus drugi na kvadrat, to je plus 5 na kvadrat, odnosno 25. To je sada dalje jednako. Ajmo da vidimo koliko nam je a. a je 4, b
5 će biti 4, c minus 1, 5 će biti 4, q će biti minus 20 i r će biti jednako 25. Imamo situaciju da je a jednako p, pa onda primenjujemo formulu da će taj limes težiti ka b minus q kroz 2 koren iz a, odnosno to će težiti ka 4 minus, minus 20 kroz 2 koren iz a, to je 2 koren iz 4, to je dalje jednako 4 minus i minus daje plus, dakle bit će 4 plus 20 kroz 2 puta koren iz 4, to je 2, 4 puta 4 plus 20, to je 24, kroz 2 puta 2, to je 4, 24 podeljeno sa 4, to je 6. Dakle, dobijamo da ovaj limes ovde teži ka šestici. A kako možemo da uradimo ovako neki zadatak? Tako neki zadatak radimo tako što gore imamo peticu, uopšte ne vadimo limes iz nje, pošto limes je popromenljiv u x, nego tražimo limes od ovog donjeg dela, odnosno imenica. Znači to bi bilo 5 kroz limes kad x teži plus beskonačnosti od koren iz x na kvadrat plus 4x minus koren iz x na kvadrat plus 8x minus 2 i to je dalje jednako. Opet sad gledamo ovde koliko je a, koliko je b, koliko je c, a je koeficijent uz x na kvadrat, to je 1, b će ovde biti jednako plus 4, ovde imamo da će p biti jednako 1, to je koeficijent uz x na kvadrat, q će biti jednako 8 i imat ćemo da r jednako minus 2, mada r nam ovde ne treba. Imamo situaciju da a jednako p, pa će ovaj naš limes u imeniocu dole težiti ka b minus q kroz 2 koren iz a. Sad to menjamo, dakle b je četvorka, minus q je osmica kroz 2 puta koren iz a, to je 2 koren iz 1. To će dalje biti jednako 4 minus 8, to je minus 4 kroz 2 puta koren iz 1, to je 1. Znači to će dalje biti jednako minus 4 kroz 2 puta 1, to je 2. Minus 4 kroz 2 je minus 4 podeljeno sa 2, to je jednako minus 2. Dakle, to je sada dalje jednako. Gore smo u projocu imali peticu, a našli smo da ovaj limes teži ka minus dvojci. Dakle, to je jednako 5 kroz minus 2, odnosno minus 5 polovine. Dakle, dobili smo da je vrednost ovog našeg limesa jednaka minus 5 polovine ili minus 2,5 ako hoćete. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje!